ja se nadam da smo preboleli ovu utakmicu prošlu subotu. Mogli smo da dobijemo, ali bilo je tu nekih faktora. Koliko je sve to leglo, koliko je to za vama i koliko ste spremni za, za ekipu Zemuna? Pa evo ovako, trudimo se da u svakoj utakmici pristupimo što organizovanije, sa što boljom odbranom i radimo to na treningu. Sad, usled spleta okolnosti u nekim odlučujućim trenucima nam se dešavale, neki padovi su nam se dešavali, vrlo iskusnije ekipe su nam dolazile i umesto da imamo 7-2 mi smo u nekom negativnom bilansu. Sad polako svakoj ekipi više zna šta treba da radi za ekipu i kako da doprinese i ovo su gostovanja koje treba sa jačom odbranom da se dobijaju, ne da se ne čutiravamo sa njima, već jača odbrana, organizovano, brz kontranapad i da tražimo svoju šansu, jer su sva gostovanja jako teška i niko ne prode lako svoju kožu. I si igrač koji je odlično igra odbranu, kad bi svi igrali tako borbeno kao ti, bilo bi dobro. Sanel Mokanović, ti njega znaš, da. Je došao, u svakom slučaju bit će veoma značajno. On je i čovjek pokretač kao igrač, pravi dobru atmosferu, tako da će nam značiti mnogo. Upravo tako, znači Sani je tu iz Leskovca kao i ja, odavno se znamo i svi znamo da je on taj šraf koji bi trebalo ovu našu mašinu da spoji za te neke odlučujuće trenutke, jer je on igrač za takve stvari i s njim je cijela ekipa bolja.